Dobro večer. Dok su predstavnici vlasti zemalja iz cele Evrope u Reykjaviku zaokupljeni dramom u Ukrajini, vrh vlasti iz Srbije nije tamo, već ima svoju dramu. Sprema se skupštinska sednica o bezbednostnom stanju u zemlji. Predsednik optužuje opoziciju da pozivom na proteste na koje građani svojom voljom dolaze, što će biti u petak, ne bori protiv nasilja, već tako žele da na ulici osvoje vlast. A istovremeno, on isto na ulici, na sva zvona priprema odbranu vlasti. Danima se najavljuje najveći skup u istoriji Srbije. Dele se direktive i kvote po gradovima za dovođenje ljudi. Ne žele se sredstva, novac, autobusi, doručci, večere, mamci i ucene. Nebitno da li se sa nečim ne slažeš, niti šta o bilo čemu misliš. Ima da dođeš tada u Beograd, gde masu slika dron, a masa mora da bude velika, još veća nego ona u vreme druga Tita. Jer slika je sve, a bit će uživo na svim nacionalnim frekvencijama. Tragedije koje su zadesile Srbiju su iznad politike, ali imaju duboke političke posljedice u narodu. I sada se vlast, poput kralja Ibija, upinje da stvori neki drugi narod, koji možda i nije drugi, ali bitno je da se tako slika i tumači. Pa šta bude? Počeo dnevnik.